Priznanje zaslužni građanin za 2022. godinu u Vojki pripalo je Ljubanu Skopljaku. On je u 4 mandata bio član Saveta mesne zajednice, od toga dva mandata je obavljao i funkciju predsjednika. Često smo sa njim razgovarali, pratili ga po terenima, izveštavali sa lica mesta kada je on obilazio terene gde se, na primjer, izlivala kanalizacija, gde nisu bili začepljeni kanali, ali i kada je sređivao Dom kulture. Verujem da je upravo zbog toga poneo ovu titulu zaslužni građanin. Ja vam čestitam. Recite mi na početku, kakav je osjećaj prijaviti ovo priznanje? Priznanje zaslužni građanin Vojke svakako prija, imponuje. Posebno prija iz što sam to dobio, kako da kažem, na predlog meštana komisije koja je to radila i naravno moji kolega iz Saveta mesne zajednice koji su i prihvatili takav predlog komisije da ponesem to priznanje zaslužni građanin Vojke. Dakle, 16 godina vi ste u Savetu mesne zajednice, dva mandata na čelu. Šta ste sve radili, šta je po vama onako, na šta ste posebno ponosni kada se osvrnete na ovaj period proveden ovde? Pa za tih 8 godina prilično je urađeno u Vojki. Dao sam deo sebe za tako nešto. Kad bi sad nabrajao sve, možda bi potrajalo malo i duže, setio bi se i verujem da ne bi preskočio nešto od toga. Međutim, uređenje samog sela, mislim na asfaltiranje ulica, vodovod u naseljenom mestu koje je, svakako, treba biti iskren, nije završeno zbog velike investicije, ja se nadam da će to biti završeno. Rekonstrukcija centra Vojke koje je jedno od radova koji je doneo, kako da kažem, daleko lepši izgled mesta, funkcionalni ograda oko groblja, 22 parkinga na mesnom groblju, velika pomoć našem sugrađanima oko izgradnje kapele, trotoari u naseljenom mestu, neki novi, neki, kako da kažem, rekonstruisani. Naša škola u centru sela je isto zasijala nekim sjajem, jer zamenjena je PVC stolarija. Igralište u samom centru sela kod škole je uređeno. Uređene su tribine, postavljena sedišta. Doduše treba i reći da ti sportski tereni treba da pripadnu Aleksandru Kolarovu, koji je izdvojio prilična sredstva i Savet mesne zajednice je dao odluku tako da oni mogu da istaknu da je to, kako da kažem, da nosi naziv sportski tereni Aleksandar Kolarov. Naša crkva u selu je rekonstruisana kako s polja, tako iznutra. Urađeno je i podno grejanje. Pa moram i to reći, dom zdravlja u dva navrata. Urađeni su unutrašnji radovi. Takođe i krovna konstrukcija, bina u samom parku kod Doma zdravlja je rekonstruisana, zacevljen kanal u tom delu. Dakle, dosta se radilo, radili ste i na samom objektu Doma kulture, zamena ulaznih vrata, takođe pod u samom holu gde se ovde nalazimo i sve to izgleda lepo, verujem kada uđete da osjećate ponos da ste vi doprineli tome. Svakako. Ovaj objekat gde se mi nalazimo, Dom kulture i prostor mesne zajednice, je u više navrata. Znači, etapno urađeno je prilično dosta. Prvo krovna konstrukcija koja je prokišnjavala, doveli smo u lepo stanje. Pozorišna sala, kompletno rekonstruisana sala za venčanje, sanitarni čvorevi u samom objektu. Takođe,
Ispred Doma kulture urađeni su behatoni, tri prilaza, sve u sklopu, kako da kažem, centra sela, da bi to taj ambijent zaista bio lep. Svakako mnogo toga je urađeno, kao što smo rekli, velika zasluga pripada vama, jer ste bili u dva mandata predsednik Saveta mesne zajednice. Ima još toga dosta da se radi. Savet nastavlja, čiji ste član, i dalje da doprinosi boljem životu svojih sugrađana u Vojki. Da, svakako. Komforniji život meštana Vojke je meni bio prevashodan cilj, kako da kažem, i ta zasluga nije samo moja. Treba reći iskreno da to nije samo moja zasluga, bez dobre saradnje sa lokalnom samoupravom, javnim preduzećima, predsjednikom Đorđem Radinovićem, koji je razumeo tu potrebu Vojčana. Tako da, pa moji članovi saveta, isto tako svojim odlukama i idejama su doprineli. Hvala im svima na tome. I još samo za kraj kratko, imali nešto što niste uspeli, imate neku viziju što bi trebalo, a što ćete pomoći sadašnjem sazivu saveta da realizuje? Tačno, negde 2010. godine sam sebi zacrtao neki, kako da kažem, cilj, još dok nisam bio, kako da kažem, da, bio sam u savetu mesne zajednice, pa sam pomalo i priželjkivo i moji planovi neki takvi su bili. Jedino što nije urađeno, a na dobrom je putu da se uradi, to je obilaznica oko sela. Na dobrom je putu i imam saznanje da će ona biti urađena. Jedino to nije prošlo. Naravno, uvek treba činiti u svom mestu, poboljšati uslove i tako dalje. Što se tiče same rekonstrukcije sela, urađeni ovi trotoari, urađen deo kanalizacije u samom centru, izmeštene gasne instalacije bajpasovima u zelene površine. Kompletna visokonaponska i niskonaponska mreža je stavljena pod zemlju. Tako da obimni su radovi bili, nisam se libio ni da zatražim od šefa radilišta da dođe projektant, da ukažemo na neke eventualne propuste ili nešto što ne bi bilo funkcionalno, tako da je došlo do pomeranja, kako da kažem, malih izmena, ali korisnih, da bi raskrsnica u centru sela bila i funkcionalna i na zadovoljstvo, naravno, meštana Vojke. Dakle, to je bilo domaćinsko ponašanje vas kao čoveka na čelu Saveta mesne zajednice. Zato vam je pripalo i ovo priznanje zaslužni građanin i ja vam čestitam. Radovan Rosić, ove godine najuspešniji poljoprivrednik, uz čestitke. I prvo pitanje, kako doživljavate ovo priznanje, a zatim reč dve o tome šta radite i koliko radite? Pa ja se nisam nadao da ću dobiti ovo priznanje. Radim oko 70 jutara zemlje, uglavnom bavim se ratarstvom, obrađujem 40 hektara, rekao sam već, i malo nešto imamo svinja, za nas držimo, za naše potrebe, i tako sejem pšenicu, kukuruz, soju i suncokret. Porodično gazdinstvo, vi ko pomaže? Pa imamo dva sina, ali rade dvojica u firmi, nijedan nije se prihvatio, sam radim, uglavnom sa komšijama i tako, prijateljima. Imam sve ove priključke, poljoprivredne mašine, traktore, kombaj i tako. Dakle, ratarstvo je osnova vašeg poljoprivrednog gazdinstva? Da, ratarstvo, uglavnom sejemo to, pšenicu, rekao sam, kukuruz i suncokret. I kakva je bila prethodna godina? Pa, prethodna godina je bila šarolika, kako bi rekao. Pšenica je rodila dobro, kukuruz, kako gde, negde je podbacio, negde je dobro rodio. I soja je jako loše podnela. Mesto dve tone imali smo po 600, 700, 800 kila i tako, po jutru. Kako žive poljoprivrednici? Pa žive dobro.
to se vidi na meni kako žive. Neki žive dobro, neki ne, zavisi šta radi. I kako rade i kako održavaju mehanizaciju i to sve. Ali moraju da rade. Kako provodite ove zimske dane? Je li pšenica već posejana, pretpostavljam jeste, u kakvom je stanju, obilazite je? Pa pšenica je u jako dobrom stanju, obilazimo, trujemo od miševa, glodara i tako. Što se tiče podnošenja, poklali smo svinje, podnosimo jako dobro, dok ne počnu sad u februaru prihranjivanje pšenice i tako. Stočarstvo samo za sebe ili možda i za prodaju? Ne, samo za sebe držimo svinje i tako, malo kokoške i ništa više. Ne odustajete od poljoprivrede, ovo jeste poljoprivredna sredina. Može li se nešto uraditi na poboljšanju ili kako obično poljoprivrednici kažu trebalo bi negde da se nešto menja, subvencije i tome slično? Pa subvencije su male, 8.000 po hektaru. Nekada su bile 14.000 po hektaru. Sad su male. Bile su i 4, pa 8. Pa, trebalo bi da se povećaju još. Malo je to. U drugim zemljama ima više. Slobodan Popović iz Vojke je skoro 4 decenije već u privredi. On ima svoju privatnu radnju i upravo ove godine pripada mu priznanje najuspešniji privrednik. Ovo je prilika da ga upoznamo, da čujemo šta radi, koliko radi i kako je to biti najuspešniji u Vojki. Hteo bih na početku da se zahvalim timu koji je doneo ovu odluku, možda malo pretenciozno po nama, ali eto, svakako hvala. Da, skoro 40 godina se bavimo u nekoliko oblika. Prvo je to bila jedna manja radnja, pa smo godinama polako, ali stabilno rasli. Danas možemo da kažemo da smo jedno malo preduzeće sa 10 zaposlenih, proizvodnja metalnih proizvoda raznih, konstrukcija i tako. Kako ide posao u smislu, najlakše je napraviti proizvod, treba ga plasirati i tu je ono što kažu u privredi vrlo bitno. Naravno, naravno. Pa, marketing, ali više od usta do usta, od firme do firme, širilo se godinama taj glas u nama, tako da možemo, što se toga tiče, budemo zadovoljni. Prvenstveno smo zadovoljni da u našoj firmi rade ljudi iz ovog mesta, znači firma, 10 porodica iz našeg mesta ostvaruju prihode i to je nešto na čega smo ponosni. Nadamo se da će se taj trend nastaviti, da ćemo proširiti delatnost u budućnosti i da će još vojčano raditi naša firma. Kako se firma zove, koji su to konkretni proizvodi i gde možemo da ih vidimo, nađemo, kupimo? Firma se zove danas Pomibo D.O., nekada je bila radnja u nekom drugom, sa nekim drugim imenom. Proizvodimo police metalne, proizvodimo metalne stolice, to najvećim delom što se tiče stolice ide u izvoz. U poslednjih par godina smo baš na stranom tržištu uspeli da nađemo svoje mesto. U budućnosti se nadamo da će to biti i šire. Naši proizvodi mogu da se nađu u marketima, police reklamne, a stolice širom objekata prodajnih po Beogradu i po ugostiteljskim objektima i tako. Još samo za kraj kratko, šta treba i kako se postaje uspešan privrednik? Koliko treba tu raditi, koliko treba biti istrajan, uporan? Jeste li vi i u samoj proizvodnji ili se samo bavite marketingom i prodajom? Ne, mi smo i dalje koncipirani tako da radimo i u proizvodnji, radimo naravno i u marketingu, u prodaji, ali i pomažemo u firmi. Šta treba? Pa trebate da volite taj posao i da budete pažljivi u odabiru svojih partnera i u, naravno, investicijama i tako. Po meni je to osnov,
mora se napredovati, mora se kreditirati, ali mi smo to radili oprezno, išli smo jednom taktikom, da kažem, sporim, malim koracima, ali sigurnim. Eto, to je možda moja neka preporuka za mlađe koji dolazi. A prijavi priznanje, najbolji u privredi? Pa naravno, ljudi su verovatno prepoznali tu trajnost u nama i naravno da prijavi. Nagrada za kulturu u 2022. godini pripala je Ružici Ragastovac, zato što je organizator brojnih kulturnih događaja, tako je odlučila mesna zajednica ove godine. Ružice, ja vam čestitam, pa da čujemo možda na početku ovog razgovora koliko vama znači ova nagrada, jeste li očekivali i sama ste član Saveta mesne zajednice i dakle ono za što ste zaslužni jesu brojne kulturne manifestacije. Hvala vam na čestitkama. Pa drago mi je što je Savet mesne zajednice i Komisija za izbor najuspešniji prepoznala moj dugogodišnji rad u oblasti kulture u našem mestu Vojka. Ja sam dugogodišnji član organizacionog odbora likovne kolonije Kosmik Art Ljubiše Marić, zatim organizacionog odbora Muzičko rok veče nekad i sad, organizacionog odbora Vojački pudarski dani, organizacionog odbora Moto skupa. Bila sam 2016. član organizacionog odbora kada smo proslavljali 6 vekova od prvih pisanih tragova u Vojki. U mojoj kući sam organizovala 10 likovnih kolonija kroz koje je prošlo oko 70 slikara i vajara, pesnika, muzičara, tako da zadovoljstvo mi je da radim to što volim. I upravo to što volite, šta vas podstiče i šta vas motiviše da organizujete sve ove događaje? Pa to traje godinama, od malena sam išla i u muzičku školu, igrala folklor i tako je to krenulo spontano i nema nazad. Meni je drago što sve naše manifestacije u Vojki traju dugi niz godina, bez prestanka i mislim da će još dugo i trajati, jer ima ljudi koji to podržavaju i vole. Vi ste jedna od tih koji podržavaju ovakve događaje. Šta je po vama onako najznačajnije za Vojku kada su u pitanju ovi kulturni događaji koje i vi podržavate i organizujete? Pa najstarije je svakako likovna kolonija Kosmik Art koja je 30 i više godina. Sve ostale je prate. Nju bi izdvojila zbog dužine trajanja. I nakon nagrade nastavljate da budete aktivni i da učestvujete u pripremi kulturnih događaja? Naravno, nakon nagrade nastavljamo dalje, ako treba još više. Moja možda neostvarena želja je da oformim jedno udruženje žena, s obzirom da sva mesta u našoj opštini, a i šire imaju udruženja, mi nemamo, pa poradila bi možda na tome i ovu nagradu bi posvetila mojoj unuki Deji. Dragica Abadžija je ove godine dobila priznanje za humanitarni rad. Ovo je priznanje koje je pre 2 godine uvela mesna zajednica Vojka pri nagrađivanju svojih sugrađana. Gospođa Dragica je medicinska sestra u penziji. Svoj životni vek je provela upravo u Domu zdravlja u Vojki. Koliko dugo ste radili? 36 godina sam to radila kao medicinska sestra i radila sam sve što rade sestre u davanje terapije, previjalištu, posle toga odlazak na teren, saradnja sa pacijentima, onda smo dali vakcine. Sad se ne radi tu vakcinacije i sistematske preglede sa đacima i šta bi vam još rekla da sam... Kada ste otišli u penziju? Pre 20 godina. Dakle, mnogo je vremena već u penziji, da li vas ponekad pitaju za savjet, pomognete komšijama, prijateljima, porodici? Kao volonter tu kod nas u penzionerima, vadim šećer i krv, šećer u krvi i merim pritisak i dajem savete ovako. Dakle, nastavljate sa onim što ste radili celog života? Sa onim što sam radila i radim i dalje. Idem i po neku terapiju nekom dam kome mogu i tako. Je li lepo biti medicinska sestra ili je možda i teško ponekad? Pa ponekad je i teško, ali ko voli taj posao, ja volim, ja sam to radila ceo vek i meni je to prijalo da radim s narodom i zato sam i produžila i dalje da radim. A priznanje za humanitarni rad od mesne zajednice, kako to prija? E pa i to je lepo, lepo, drago mi je.
A brinući o ekologiji, članovi Saveta mesne zajednice nagrađuju i one koji takođe brinu o svojoj sredini i prvenstveno o svom životnom prostoru, dakle uređuju svoja dvorišta. I Zoran Jovanović je po oceni Saveta mesne zajednice za prethodnu godinu najuspešniji upravo u oblasti ekologije. Zorane, kakvo je vaše dvorište kada ste poneli ovu nagradu, od kad ga uređujete, kako? Pa prelepo je dvorište, šalim se, pa dugo ga uređujem, već neki deseta godina i to onako ide polako. I eto, drago mi je neko prepoznan taj moj trud i to je to, nastavljam dalje. I kada kažete uređujete, moramo da znamo kakva je površina, šta preovlađuje na njemu, nema betona, verujem, mnogo, imam više drveća, cveća, čega ima? Pa uglavnom je zelenilo, da, ima nešto i betona, u mom dvorištu igraonica, tako da je sve nekako i u sklopu te igraonice, sve sam u tom nekom maniru, tako da imam neko jezerce, ima tu i voćnjak neki, eto, to je to. Tu je zimzelen, uglavnom najviše zimzelen. Koja su to zimzelena stabla, da li se edukujete prilikom uređenja dvorišta o tome ili vam neko pomaže? Pa jedan od braća mi drži rasadnik, pa nešto i preko njega, nešto i sam, nešto iz prakse, nešto, uglavnom sad zimzelen prevladao, nešto sam više zavolao to nego ove listopade, drveća i tako. Ali i to ipak treba održavati? Naravno, treba. Treba onako po prilici i to nije posao sezonski, nego je bukvalno sad i zim ima da se radi nešto i da proleće, leti i eto tako. Evo, šta radite sada, kad je najviše posla? Pa najviše posla je naravno proleće, naravno i košenje trave je najveći posao, i orezivanje, sadnja, ako ima nešto novo, mislim, eto, uglavnom, eto, konstantno ima nešto da se radi. Prijali ulazak u dvorište kada vidite da je sve zeleno, lepo, sređeno? Naravno, tu sam najopušteniji. A kako prija priznanje za najuređenije dvorište? Pa prija, naravno, svako priznanje prija, pa jo. Vojka se ponosi time što ima i mnogo uspešnih sportista, a Marija Jovišić jedna je od tih. Gimnazijalka i uspešna odbojkašica koja će 2022. godinu sigurno pamtiti po svetskom prvenstvu u Brazilu. Marija, sve čestitke, ti si najuspešniji sportista po oceni Saveta mesne zajednice ove godine i naravno, s pravom ti pripada to priznanje. Od kada igraš odbojku, pa ćemo se onda vratiti malo do Brazila da čujemo kako je bilo tamo. Prvo da vam se zahvalim, odbojku igram od 2014. godine. Počela sam ovde u Vojki, od Vojkaškom klubu Sremac, onda sam nakon toga prešla u Jedinstvo i Stare Pazove i sada sam trenutno u Batajnici. Ti si učenica gimnazije, maturantkinja? Tako je, ja sam 4. godina gimnazije, trenutno spremam se za medicinski fakultet, tako da, eto, to je nešto od prilike. I verovatno je to što si učenica gimnazije, uticalo je na to da odeš do Brazila sa onim sjajnim devojkama i da se vratiš okićena zlatom. Hajde, kakva su prisjećanja na taj jun 2022. godine i kako je to kada neko, što kažu, iz jedne male sredine, a znamo da je Vojka bogata, ima mnogo uspešnih ljudi, kada ode u svet i vrati se sa zlatom? Da, pa to smo još 2020. bila pokrenuta ta priča oko Brazila, međutim, kako se sve izdešavalo zbog virusa, odloženo je. Dobila sam, bila poziv nekih meseci i po dana pred put i to je, zbog sve te neke procedure, bilo je komplikovano da li ću otići. Međutim, meni je to bilo idem pa šta bude i stvarno su utisci fenomenalni. Taj osjećaj kada smo osvojili posle te utakmice svetsko prvenstvo je bilo neverovatno, svi smo plakali. I dalje nisam svesna koliki je to put, da je jednostavno druga strana sveta i nekako ne može se opiše, ne znam. Pogotovo bilo je, igrali smo protiv Kine u tom njihovom školi, akademija, i bukvalno bili su navijači njihovi, bila je puna sala, svi su navijali jednostavno. Kolika i trema, toliko i neverovatan osjećaj. A kakav je osjećaj dobiti priznanje u svojoj sredini, u svojoj rodnoj Vojki? Isto fenomenalan, isto. Nisam očekivala i baš sam se iznenadila kada je stigao poziv, tako da je fenomenalan. Odbojka ostaje kao ljubav, buduća doktorka nastavlja da igra odbojku ili
će to sad doći u drugi plan? Naravno, odbojka ostaje i dalje velika ljubav i igraću koliko god budem mogla. Čestitke s moje strane za sve uspehe i naravno želim ti puno uspeha u daljem školovanju. Hvala vam puno.